Jednoga Otca i Sina i Svetog Duha. Amin. Sve što trebaše denes da se kaže i ukazati veke včerašnjata beseda, a to so što ta beseda može da bide nadopolnita, je sledniot fakt što go čuhme od Svetog Evangelije. Sredbata za svetite ženi mironosici, svetite apostoli so Belijot, anđel, što sedejki kraj prevrtenata ploča na grobot, gi praša, zašto ste došle da go barate živiot među mrtvite, to je voskresno, gde je ovde. Potva i sam Hristos im se otkri tijem, go vida ničkom padna i nozete njegovi sveti, presveti bi, bi celi. I ovo je divno to udruženje, potva se produži tako što Hristos zamon da se doti da predvodi nas i da je soštat, da im je soštat najubava, najradosna ta vest što može uvodno čovečko da ja čuje, zato ali kad im je saka dravu i im je učitelj, spasitelj od nas, voskresno, živ. Osobeno indikativan je razgovor od dvajcata apostoli Luka i Kleopa na patoce Maus, Tova, Praža. Sepak, njegovoto sveto i sveto voskresenje je nešto što te poslavime večerva, počnuvajki o 23 i po 3.30 časa, zašto njegovoto voskresenje, za koje što bi nišno pre Evangelije svjedoče se, što se slučilo u 30. časovi od prvi od dene u sedmicata, to je nedelja. Pored evrijskoto računanje na vremenu. Sabota da je sedmi od den, den od koji što ništa bi se radilo. Međutim, u prvi od den Hristos voskresnula za da ti iskrši konturite na istorijskoto vreme i na toj način den od prve go pretvorilo den osmi, onoj den imeno koji što ne znaje za noć. Denot, odnosno vremeto, na nezaodnoto carstvo na trojišnjega Boga. Amen. Za noć.